Pridvorica je... Pridvorica... Odakle smo počeli? Rade, u kom smeru je Pridvorica? U Pridvorica, u ovom delu nizvodno. Jeste. Znači, ona je Pridvorica. A ovamo su nam Brusnik i Ostatija. Ostatija ovamo, Brusnik je ovamo malo, malo desno. Samo desno, a od Zračenica je pravo ovako negde, gore u tom pravcu. Je, slušaj, Rade. Sada vam ispričam zašto Rade ovo kaže. Da bi se svojilo. Zato što je nemoguće da potrošiš toliko para. A Rade ti to kaže da bismo mi uložili još Bog zna koliko miliona evra da bismo ih spojili sa odvraćenicom, je li tako? Predsedniče, mi smo prezadovoljni, ovo je veliki praznik za nas i mnogo se nebudaknuli, ste nebudaknuli. I sve znam, ali. Naravno. Ali, ja, samo čekam to, ali. E, gde mi je Gvozden, pošto mi je... Tu sam, predsedniče. Tu si Gvozden, dobar dan. Znao sam da kad god ovde insistiraš da uradimo, znao sam ja da ima nastavak. Uvek ima nastavak, uvek ima dalje. Uvek ima nastavak. Ima, predsedniče, ovde ovaj, ima dosta života. Vi ste završili nama posao. Odlično, ovde narod prezadovoljan. Ima novi život, verujte. Verujte, krenuo je novi početak ovom narodu. Mi smo bili u nedođi, u bespušću, da nema kud dalje. Napravili ste nam put, narod je zahvalan i zaista ima malo, imamo i fudbalski klub, imamo osnovnu školu, imamo ambulantu, imamo poštu, imamo 4 prodavnice, 2 ugostiteljska objekta, imamo par preduzeća koja se bave preradom drveta i tako dalje i imamo mladih ljudi. Vidim decu, dosta. Ima mladih ljudi. Šta je poenta priče? U stvari, tako i jeste, pošto će Odvraćenica i biti jedna turistička destinacija veoma jaka. Ste čuli koliko košta plac u Odvraćenici? Znam. Otišao sam tamo, kad sam bio, pre 2 meseca? 6. jula. Jula. I otišao, moj Veljović me ugostio. To je tamo on kupio, njegov brat je kupio neki plac davno i to je bilo džabe. Tad sad vredi više nego na Dedinju. Čitavo bogatstvo. Ono, nisam bukvalno čitavo bogatstvo. Ali sam pričao i sa drugim ljudima, komšijama, ljudi ne veruju koliko to sad vredi. I još ja napravim grešku i unapred kažem da ćemo tamo da uložimo mnogo para i za skijalište i za sve i ode cena u nebesa. I sad, što za te ljude tamo nije loše, ali nama će da pravi problem oko cena i za sve radove. I sad mi samo recite, vi sad kad idete do Ivanjice, koristite ovih 8 km i ostajem još 25-6 km. 25 km, to je dobar. A ovih 8 su sad? Ovih 8 su, evo vi ste imali priliku da prođete 2 km. Takav je ostatak puta. To je urađeno vrhunski po zadnjim, najmodernim propisima. Ko nam je radio to, dragi? Kutio i Ivanjica. Evo ga. Ti se radio. Evangelo. Dobro si uradio. Svaka čast. Ti se radio ove kanalete i sve što treba. Ali predsednica, veoma teška je zahteva deonica. Koliko smo platili ukupno? Ovo je oko 420, znači. Evo, dobro, ću 420 za 7,8 km. 8,3. Radimo još jedan priključak dole, jedan mostić i priključak na regionalni put. To nam je ostalo. Dobro. Mimo to smo. Skočili su cene. Firma je zadovoljni ljudi. Zadovoljni su. Nego sada radite još. Čekamo. Šta je najvažnije, prema Brusniku i Ostatiji ili prema Odvraćenici? I Brusnik i Ostatija gravitiraju prema Odvraćenici. Tako da, ako radimo Brusnik, mi radimo za Odvraćenicu. Ako radimo Ostatiju, mi radimo za Odvraćenicu. Do Brusnika je 8 km, a ujedno i do Ostatije je 8 km. Potpuno su nekako iste relacije. A koliko je odatle od Brusnika do Odvraćenice? Pa negde možda oko 12-13 km. Meni su rekli da je vazdušno 12 km, ovo je 20 km put. To je negde, pa negde gravitira oko 19-20 km. Da. Šta još treba da uradimo? Ovo smo ti odobrili, bili momčilu 5 miliona za opštinu. Projekti su to. Šta Drobnjak ti misliš da je važno ovde? Osim onoga što rešavamo Ivanjica, Sjenica, preko Kladnice. Treba im taj vezak do Drobnjaka. Do Odvraćenice. Da ima njegov. Pa ko će da veže, ko će da plati? Pa... Povećamo malo... Imaš para? Imaću. Da ti ih. Da ne tražiš od Siniša? Ne tražim.
Predsjedniče, Brusnik je razvojno pohvala. To je prvi put sam vidio... Znam što je pozvao i sad ću to da kažem. I Brusnička reka i Studenica su se izlivali. I to i ovde moramo da rešimo i pitanje vode u Deviću. A to sam sad hteo ljudima da kažem. Puzović uzme i radi sve što treba za... I za Brusničku reku i za Studenicu da ih ukoristimo, da ne prave ovde probleme svaki put. Moji ljudi su izbivan trener. Mi smo bili pre 3-4 nedelje kada je bila poslednja poplava. Odradili smo najhitnije radove. U narednih 15 dana ćemo imati predmjel i predračno svih radova neophodnih za svih nekoliko sela. I za Brusničku reku i za Studenicu. U Ivanjicu 50 godina niko nije ulagao. Malo, pomalo, ne previše, ali ima nešto privatnika koji su ulagali i hvala na tome, ovo drugo. Ono što smo za sada vidjeli da je nekih 65-70 miliona dinara dovoljno za prvu fazu da odradimo i u Devićima i gore u Brusniku i ostatima. Ovaj gornji deo. A koliko su ostatije, koliko je ostatije od Brusnika? Neki 2 kilometra. Preko brda, druge preko brda, to je... samo i brdo prigađuje. Slivi Studenica, tako da redi tamo da odradimo neke stvari. U stvari odavde mi smo na pola puta između Ušća i Ivanjice. Što mu dođe Kraljevačka opština. I mi imamo u donjem delu Studenice smo već počeli radove posebne poplave. Što smo imali u junu 2020. godine, odradili smo jedan deo... Koliko radi ovo i napravi, to je mali novac u odnosu na ovo. Koliko drobnjak može da košta do Odraćenice? Pa da im... Sve si mi ti gozdane znači... kriv. Sve si mi ti gozdane kriv za ovo. Pa i meni isto. Nije tebi kriv, tebi dobro dođe, ovi ljudi će budu iz puteva Ivanjice, iz Pazar puteva i svi drugi će budu srećni što mogu zaradi. Da, ali samo što nekom rogu iz ljudi pati. Ja predlažem da si da im uradimo 20 km, pa oni u ovoj godini, pa ne kažu šta će onda ti 20 km. Šta će to? Ne možemo da kažemo za celu Ivanjicu da uradimo 20 km, jer ti nije sve ni Ivanjička opština. Ali... Ako radiš ovde, moraš da uradiš 20 km do Odraćenice. Da, što da uradiš. Šta ti treba, momčilo, još? Šta smo običali ljudima ovde u samoj Ivanjici? U Devićima ili u Ivanjici? Ne u Devićima, nego u Ivanjici. U Ivanjici radimo glavnu ulicu, počela se radi Grabovica, Bela crkva, onda smo 8 km, savršen gospodin Bogdanović, gde smo bili sa 9 Sa 9 dece, je tu Bogdanović? Jeste tu. Bogdanović? Tu je, samo da... Običao sam da ćemo da uradimo put. Ivane? 9 dece ima Bogdanović. Devetoro dece ima, bio sam kod njega i običao sam da ćemo da uradimo put i dobro je da smo uradili. Na proleć se planira straža Osonica i Milović i Maslavske Vodenice. Da trebamo za tehnički... Jesmo, za to pare mi odvojili. Jesmo. Pa dobro, ništa onda. Ako uradimo, rade. Ako uradimo, ovo do Odraćenice. Ne moraš mola vola, ali dva jagnjeta i dva praseta za ljude da ovde okreneš. Nemoj za mene, za ljude. Ne, za ljude, naravno. Mene ne treba, ja sam debel i ovako i onako. Biće i vola, moramo i vola i trubača i ljude, narodno veselje. Morao si i za ovo, pa nisi. I za ovo, i za ovo. Ima štedeo si. Bolje, on je dobar, da vaki da radit će ovdje. A otko znate da nisam. Ovo radi. Meni je važno da su ljudi videli. Tako je. I da su ljudi zadovoljni. Meni nije potrebno. Jeste, evo. Bogdanović. Dalje, predsjedniče. Je urađen. Jeste. Znači nešto što... Zahvaljujem vam se do neba. Hvala vam. Hvala vama da nisam sve vas upoznao. I putajima i Ivanjice koji su to odradili maksimalno. Ono se zahvaljujem. A vidiš koliko znači ovo, vidiš koliko znači kad se uradi ljudima i kad... Njima to život znači. Njima to život znači. Kako da ne? Gvozden, ipak si dobar posao napravio. I vi ste prestali. Ali sad te blokiram na telefonu. Ja da znaš, to je, nema više para, ne vredi, pa to je, ne možeš ti, zato što ja znam da ovde put život znači, samo što... Kažu naši ljudi samo da je... Samo gde treba, ja nikad nisam ništa tražio za sebe, uvek za druge. Potrebno je svuda Gvozdene, zato što, ja sam, mi smo jutro sračunali svu kilometražu, mi za tri opštine, kako god da zoveš, Raška, Sandžak, bilo kako, Novi Pazar, Tutin, Sjenica, više smo uradili državnih, regionalnih i lokalnih puteva u 3 godine nego od 1979. do 2019. Više nego u prethodnih 40 godina. Samo da to imate u vidu. Autoputeva, uskoro ćemo preći i imati više kilometra autoputeva urađenih u poslednjih 7 godina nego u prethodnih 70. Tako da... Samo da vam kažem još jednu stvar, možda naravno, možda mi zamerite, ali... Mislim da bi trebalo sad EPS, oni su i imaju novo rukovodstvo, da
znam da ste naručili 200.000 bandera ili već kako, ne znam. Već postavljaju ih, već i gde smo bili ovamo i kad se opućanimo i veselimo rade. Da napravimo akciju. Ovde su ljudi spremni da sami krče, pomogu. Dakle, to im je veliki Ja znam problem. Da je ljudima ovde najveći problem, pretovar. Mi smo mislili postavljamo vagu s policijom da radimo. To je sve maltretiranje, mora pud da se uradi. Ne vredi, džabe to sve. Ali betonski sabovi. Razumeo sam, radimo na tome. To radimo sa ODS-om. Je li tu Atlagić? Je li tu neko iz... Šta možemo da radimo za mrežu ovde, za ljude, za poslovno u nisko napon, niski napon? Ovde smo imali sastav, nešto nema, odradili smo sve elaborate za mrežu niskog napona, par trafostavnica stubno-betonskih da podignemo, meštini će nam pomoći oko lokacije, u stvari već smo odredili lokacije, i odradit ćemo trasu daleko ovoda, odavde jedan krak, od jedan kilometar, to će biti nova trasa. Gde je Atlagić? Nisu došli danas, dobro. Možda ja nisam ni rekao. Znači, samo da kažem, kad ste bili 6. jula, gospodine predsjedniče, ovo je bio statički projekat za ovaj deo, ovaj dalekovod u Gore Novi, što vidite. A vidim da ovaj dalekovod novi. Da. To je duplo 50-10, vrednost investicije 400 miliona. Povezali smo Raščansku distribuciju i Ivanjičku. To će vama da pomogne... Za čitav ovaj kraj, taj dalekovod je spas. Posebno da im zimi ne nestaje odmah. Znači, ostavljam samo niski napon da dobro prikopčate dalekovod. Dobro. Nešto smo vidiš uradili. Narod je se ovde okupio da vam samo kaže da je današnji dan ovde za njih, oni sami tako kažu, crveno slovo. Za mene je crveno slovo kad dođem u narod, koliko se, nego moram opet, imam i šefove nekih država koji dolaze i mnoge druge važne ljude, pa moram brzo da se vraćam. Za mene je praznik kad sam s narodom, to mi je najlakše i najlepše. Ovo sve drugo mi je... Danas mi je lepo i sa tim što će dođu, ali ovo drugo mi je sve... Ovde ste zaradili jedan džemper, ne znam gde je ona gospođa. Nisam ga zaradio, ali dobio, da. Ja mogu samo da se ja obratim ljudima u tri reči, da im kažem... Samo neko da me čuju, da me vide neka. Gospodine predsedniče, eto i da se pohvalimo sa brojem učenika ovde. Ja sam direktor škole. Je li tako? Jeste. Ima dece? Ima. Imamo 95 učenika ovde u osnovnoj školi. Pojačate to? Pa, verovatno ćemo pojačati. Pogarović. Bude grbi prostora. Sada je direktor da prvi da objasni, jer bude više dece u školi. Tako je. Dakle, mora smo... Kaže, 95 ima ovde u Deviću. I za vas, jest, i na skromnom poklon, to je monografija naša, 160 godina Đačkog Žagora na Goliji. Nadamo se da će taj Žagor se nastaviti i u budućem. Mi ćemo da uradimo još i hvala vam za divno posluče. I ovde treba da vam uradimo sad dvorište. Jeste, parterno uređenje, tu imamo... 35 miliona. Kad je lepo mesto, kad je lepo mesto, treba i da... Vidiš da sam zapamtio sve. I na tome vam se zahvaljujem, eto, to je skroman, mali poklon, kad budete dobili vremena, opisano i dešavanje u školi, a i o celoj Goli i o ovom našem lepom kraju. Hvala vam. Postao sam, dobio sam, pogledaj. Hvala vam. Ovo nema niko ovako da se greje na zimu, pogledajte, i piše, a, Vučić, lepo. Ovo nema niko ovako da se greje na zimu, pogledajte, i piše, a, Vučić, lepo. Poštovani predsjedniče, velika mi je čast danas što stojim ovde ispred vas. I želim da vi se zahvalim na svakom metru ovoga puta što ste uradili. Vi ste radili, mi je. Hvala vam. Vi ste ipak tu. Da nije bilo vas, tebi ništa ni bilo. Sjedio meni na glavi. Želim da se zahvalim u svoje ime, u ime svoje porodice, u ime svih građana Devića i ostatije od gde ja pripadam. I veliko vam hvala što ste došli i što ste nas ispoštovali. Vi ste mene izabrali na izborima, ja više izbora nemam. Tako da sad mogu samo da razmišljam kako da ljudima pomažem i hvala vam na tome. Ja se nadam da ćete ga obući nekad i u zdravlju, da ga nosite. I slikaću se u njemu i pokazati ga. Sa ljubavlju i velikim zadovoljstvom, samo za vas rađeno, verujte. I pokazat ću ga javnosti celoj. Vesliče, hvala. Danjeviću, pošto ima 9 dece, kupimo neki televizor, nešto za decu. 9 unučića. Sad ti 9 unučića. Prvo da ti znaš, pošto nisi zapamtio, prvo... To je trebalo da uradiš, a da ne pitaš. A sad dalje neću ništa da ti govorim. A ne pred 20 kamera da to radiš. Čuj, tebi teško bilo za jedan televizor. Pa više u kafani potrošiš u 2 dana nego za jedan televizor.
predsjedniče, imam ja ovdje za vaše ministre i sve vaše i po čarape. To moram da izdelim. I kakva zima dolazi, dobro. Zima kakva dolazi, morat ćemo da se grejemo. Hvala vam. Ja ću, narode, narode Derića, Izborice, ostatije Brusnika, hoću da vam se zahvalim na ovom veličanstvenom dočeku. Ali slušajte, sljedeći put, neću ja da dolazim. Oni bi civili. Ali slušajte, sljedeći put, neću ja da dolazim. Ali reći ću vam šta ćemo da uradimo, tad rade, ima da spremi, obećao on. Ja sam mu rekao dva, imamo put do odvraćenice preko Brusnika, dakle 20 km puta vam novog dolazi. To je skupo, to je skupo, to je mnogo, ali to je strateška stvar za ovo mesto. To je, slušajte, znam ja ljudi da meni niko nije verovao kad sam obećao ovih 8 km. Meni dobio sam od Gvozdena poruku, kaže, rekli mi seljaci, svi obećavaju, bili neki izbori, ja kažem, vidi, ja sam sad s izborima završio. Nemam više nikakve izbore, što ih je bilo, bilo ih je. I sad imamo samo šta je to što možemo da radimo i uradimo za narod. Ja sam najradosniji kada nešto za naš narod možemo da napravimo, za vas divne i poštene ljude Ivanjičkog kraja, Golijskog kraja. I zato hoću da spojimo da nemate problema sa pretovarom ovde, jer šta god mi radili, vage donosili, ne donosili, uvek bi svi imali problema i oni koji voze kamione i narod običan i put bi bio uništen brzo. Dakle, odmah da se krene, da se uradi projekat i da do kad možemo Drobnjak, do maja meseca možemo, juna, jula da završimo. Ivanjica putevi, možemo li da uradimo put odvraćenice? Polako, polako, da čujemo od njega. Do kad može? Ovakav put, najbolji kvalitet da bude put. Do kad? Minimum godinu dana, skrati malo. Neka bude do septembra. Nemoj da probaš, jesi obećao. Da tražim nekog drugog za posao, da ne radi Ivanjica putevi. Da ne tražim, znači do 1. septembra si obećao. Čuo si Drobnjak u karne da se stavi do 1. septembra, obećao da je gotov put do odvraćenice. Do 1. septembra sledeće godine. Ja tebe da aplaudiram, nagrabusio si od posla, ali sad to moraš da ispuniš. Obećao si, nije što si predsednik obećao, obećao si narodu ovde. I to do 1. septembra mora da bude završeno. Ovde ćemo i da budeš zadovoljan što si dobio mnogo posla da radiš. Time plati, isplaćuješ, time ljudi imaju čega da žive, imaju čega da rade. Dakle, mnogo sam srećan, ovamo smo i Bogdanoviću do njegovog sela, ima devetor unučića, napravili put, sve što smo obećali Ivojnici, uradit ćemo ovde u školi 35 miliona, dakle 300 hiljada evra košta nas kompletno dvorište da uredimo i sve što je potrebno i to ćemo odmah da krenemo da napravimo ovde u Devićima. Moramo da počnemo da rešavamo, nema projekat opština, Momčilo, uradite nam projekat. Evo su ti ovde ljudi, uradi se ljudima iz Beograda projekat za vodosnabdevanje Devića i okoline da jednom zauvek rešimo problem. A Studenicu i Brusničku reku, Puzović je dobio nalog da u korite postavi potporne zidove svuda da nam se više ne dese poplave kakve su se dešavale u prethodnom periodu. I to idemo odmah da rešavamo. Na kraju, hoću da vam se zahvalim na ovako veličanstvenom dočeku i da kažem, sem radosti koju sam video kod ljudi, jer dobri domaćini umeju da poštuju, ovo je od narodnih para urađeno, nije od mojih. Ali uvek bih ja pitao, izvinite, od narodnih para u prethodnih 70 godina nije urađeno. Tako da, vi ste se angažovali, vi ste se borili, a mi smo malo pomogli. I biće nam ne laka zima, mnogo muka, mnogo problema, ali hoću da samo znate da i ovo što smo radili i ovaj dalekovod koji je sad od ključnog značaja,
da kroz dodatni razvoj niskonaponske mreže, betonskih stubova koje ćemo da postavljamo, da omogućimo da vam ne nestaje struja prilikom prvog nevremena, da imate struju 365 dana u godini. Dakle, to je ono što moramo da uradimo. A za mene najveća radost uz ovaj veličanstveni doček i beskrajnu zahvalnost što ste me ovako dočekali je to što sam čuo da u školi ima u Devićima 95 dece. Hoću da kad dođem sledeći put za jedno, dve, tri godine mi kažete da ima više, a za 7 godina ili 6, od danas 7 godina koliko li, da znam da bude 190 dece, pa da pričamo o proširenju škole i svih drugih kapaciteta. Hvala vam ljudi na veličanstvenom gostoprimstvu, da čuvamo Srbiju, da branimo srce Srbije. Sve najbolje vam želim i mnogo sam srećan što sam danas mogao da budem ovde sa vama. Hvala vam najlepše. Živela naša lepa i najlepša Srbija. Hvala vam. Živeli.